Bojana, daj mi reci, u koji razred ideš? Treći E. U koju školu? Osnovna škola Malešnicu. S čim se baviš? Baletom. Šta je to? Klasika. Kakva klasika? Lijepa. Šta tamo radite? Vježbamo. Šta vježbate, na spravama? Pa da. Kakvim spravama? Samo imamo štap. Kakav štap? Za koji se držimo. Kaj ste vi mažoretkinje? Ne. Pa kako to izgleda, taj balet? Pa za zid je spojen. A kako izgleda taj balet? Lijepo. Kako bi opisala nekome ko nikad nije vidio balet, šta je balet? Balet je nešto prekrasno. Šta je prekrasno u baletu? Ruke. I kad staješ na špicama. Kakvim špicama? Od noža? Ne. Od škarica? Ne. A šta je balet? A ne znam. O čem se tamo radi? Da vježbaš. Šta vježbaš? Šta je na špicama? Kojim špicama? Pita se papuća. Ali šta je balet? A ne znam. Je li to umjetnost, je li to film, je li to kazalište? To je klasika. Kakva klasika? Lijepa. A šta je to klasika? To je kad je nešto klasično. A šta je to klasično? Ne znam.